kupuješ Urus Lamborghini, ti za to ne štekaš kintu, te bra. Kad kupuješ Lamborghini, ti imaš pare za to se ne šteka kinta. Kada štekaš kintu da bi kupio tako nešto, ti si slepac. No hate. Dobar dan i dobrodošli u novi video. Danas ćemo raditi nešto potpuno drugačije, nešto što apsolutno nikada nisam radio i nešto što mi nikada apsolutno u životu ne bi palo na pamet da uradim. Danas radimo reakciju na pesmu Luka Slini, silni, iz prostog razloga što sam video toliko komentara na TikToku koji su hate, toliko vulgarnih komentara, toliko nerealnih stvari o tome što s ljudi na TikToku koji snimaju ovako random content, što od ljudi sa kojima se družim, koji bleje na socijalnim mrežama, znači pakao. Nisam slušao pesmu, nisam gledao spot, gledao sam ovako malo kroz TikTokove, čuo sam malo kroz TikTokove, nisam u fullu odgledao i odslušao, tako da ćemo sada se bacimo na Google Chrome i to jest na YouTube i da poslušamo pesmu Luka Slini. Silni. Evo nas na YouTube-u, pa da počnemo, jel? Što bi se reklo, polakice. Luka Slini 2, silni. Brabus, ok, Gegica, dobro. Ok. Klinac je na vrhu cene, to vam lupa kompleks jako. Nisam imao ribe, pare, a ni interneta stalno već. Nisam imao nikad pare, a ni interneta stalno. Šmeker sam u basu, njegov ti u pezu zlatnu. Ali ne brini se, bako, stiže gold play button. Stiže gold play button, dobro, ok. Čemu, what the fuck, ok. Jel to Luka Slini? Jel to Luka Slini? Silni. Dobro. Ne mogu ni da zapamtim tekst, Boris. Vidi scene, brate, svaka druga scena kad sam pauzirao, on nju nešto vuče za kosu, brate, mlati ju buljom i ostalo, nebitno sad to. Rekao je svaki dan se šteka kinta za Urus Lamborghini. Buraz, ako kupuješ Urus Lamborghini, ti za to ne štekaš kintu, te bra. Kad kupuješ Lamborghini, ti imaš pare za to se ne šteka kinta. Kada štekaš kintu da bi kupio tako nešto, ti si slepac. No hate. Tvoje ribi blej moja kita, jel hoćeš da ti snimim? Ok. Promašio, brat, skroz sve. Sjebao sam Goldenita, jebi ga, izvini. Dobro, malo distract na Goldija, malo. Svi me šatro vole kad sam poznat i sa kintom. Pritom zna se ko je pravi, tomu ništa nije bitno. Svaki dan me drolje ližu. Baš je ono, pretero je, brate, sa vulgarnošću, iskreno. Baš onako, baš je too much. Ne razumijem flex, pare, kurve, ovo ono, ne znam, ribe. Sve je to okej, legitimno. Ali te, bra, što voliko vulgarno, Boris? Što? Brate, mogle su ove pičke, brate, da obuku, brate, helanke, patike, brate, neke brze i neke topiće bez brusa i da grmi sve, znači da puca ovako, ali te, bra, pretero si, Boris. Pretero, meni ovo vulgarno pičku materinu. Pritom on uopšte nije u tom fazonu, mislim, možda i jest u tom fazonu, samo mi nismo znali, ali nerealno je, previše onako, previše vulgarno, previše too much, previše. Mogo je da isfleksa sa ovim ribama koje ima u spotu, mogo je da isfleksa bez da bude ovoliko vulgarno, on nju konstantno čupa za kosu, brate, sad je liže, ono, too much. A ja hladan kao frikom, sada svi su mi drugari, a ja ne verujem nikom. Sada svi su mi drugari, a ja ne verujem nikom. To je ono kao baka, ono drug, kao kad ga onaj burazer pokrao, pa napisao diss track na njega,
i ostalo, brate. Tako i ovaj, sad on je kao u trendu, pa smo kao sad svi drugari, kao nemam pojma. Nekom blame, mislim da je tvoja riba sitni, a ništa na silu, kreće sama da se skida. Prvo hoće da ga puši, posle hoće da se slika. A ližu se, dobro se nisu iskrljali, buraz. Liče nisi bitan jer me ova stalno cima. Ja ne mogu da se javim. Liče nisi bitan jer me ova stalno cima. Kakve veze imaju likovi s ribama, brate? Jel ti to šalješ neku skrivenu poruku? A? Šalje poruku šta ima. Ko je ova drolja? Pizdela mi riba, ma samo tebe volim, ali dobra joj je sisa. Sisala mi Samo tebe volim, ali dobra joj je sisa. Kurvaru jedan mali. kurac, prošlo petka ova kurva. Buraz. Previše, iskreno. Previše. Znači, diže lik ovako za kosu s kurca, brate. On bez ikakvog razloga, brate. De, ovo je fudbal, buraz. Ko sazna moja riba, fazom bukvalno sam mrtav. Kad provalite dečko kurvo, nemoj budeš glupa. Samo mu reci, ovo je fudbal. Ovo je fudbal, brate. Zašto nisi to uradio? Zašto nisi furao neki svoj fazon, nego ovoliko jebeno vulgarno? Ovoliko. Jel to Luka Sir? Jel to Luka Slini? Svaki dan se šteka kintaza, urosla blužini, tvoje ribi play, moja kita, hoćeš da ti snimim? Jel to Luka Sir? Odmah mi se skini oču, golu da te vidim, svaki dan se šteka kintaza, urosla blužini, otjelo sam goldenica. Jebi ga, izvini. Jel to Luka Sir? Opet, what the f? To kraj, a? Jel to Luka Sir? Oh, what the fuck? Čekaj da premotam malo nazad, ne moramo baš to da gledamo. Gledat ćemo ovdje. Kakav je ono potez na kraju, brate. Baš je onako, po meni si baš onako, brate, slomio si ga previše. Promašio si sve, univerzum, brate. Gde ovo je fudbal, brate, gde je sprdnja i ostalo. Ja sam gledao od kad se ono desilo s Goldenitom, onaj boks meč i ostalo. Gde je buraz, ovo je fudbal i sva ona sprdnja, brate. Ovo je baš too much. Ne bi dalje komentarisao. Morao sam da vidim, svi živi su me smarali, socijalne mreže, znači TikTok, ono, snimaju se svi živi i pričaju, pljuju ga i ostalo. Ja samo ne želim da ga uvredim ili nešto, ali kao što sam rekao na početku, ono, planiram da se svađam, ništa, samo sam prosto hteo da snimim, da vidim o čemu se radi i da podelim svoje mišljenje sa vama, ali mislim da je brat ono mogao to mnogo bolje da izvede na neki komičan način, da mu bar prva pesma bude ono neka u njegovom fazonu. Ovo je po meni baš onako too much. Nisu morale ribe da se skinu gole. Mislim, na jednoj čak na brusu piše čime se bavi i šta radi. Nemam ništa protiv toga, ali mogla je sve to malo samo drugačije. Bilo bi seksipilnije 100 puta, ovako je baš ono vulgare za bljuc, za lagani bljuc. Ali generalno to bi bilo to što se tiče videa. Nadam se da ste uživali u komentarima mojim. U mojoj analizi svega ovoga mislim da je treba da tera svoju priču. Ovo je fudbal, a vi lupite taj subscribe i like, a mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!